Ja želim da izrazim reči dobrodošlice još jednoj grupi ljudi koja se bavila politikom i nadam se da će uspešno nastaviti da se bavi politikom u okviru lokalne koalicije za Pirot. Da podsjetim da smo prošle godine 8. i 21. juna imali takođe sličan događaj kada je ceo opštinski odbor SPO pristupio koaliciji za Pirot i kada je posle toga jedan značajan deo opštinskog odbora Srpske radikalne stranke pristupio koaliciji za Pirot. Možda je neobično da lokalna politička organizacija bude stožer okupljanja u jednom gradu što se tiče političkog delovanja, ali evo na svu sreću mislim da koalicija za Pirot jeste prepoznata kroz ovaj dugi niz godina kao organizacija koja uspešno vodi grad i koja pruža ruku svima koji žele da se uključu u politiku i daju svoj doprinos. U tom smislu mislim da ljudi koji su učestvovali u politici u nekim političkim strankama, koji su učestvovali u određenim političkim izborima i procesima, su dobrodošli. Ja pozivam i druge ljude širom našeg grada, i one koje su učestvovali u politici, i one koji su negde zaboravljeni, i one koji se nisu do sada angažovali da nam se pridruže. Koalicija za Pirot ima široke mogućnosti za svakoga i svako može da da svoj doprinos da nam grad bude bolji i lepši, a sa druge strane, polako će doći i lokalni izbori, i mi se već sada polako pripremamo za te izbore. Očekujem da ljudi koji ovde sede i ovde koji stoje, naravno i one koje oni predstavljaju, daju svoj doprinos i do 2020. a i posle toga očekujem da budemo jedan stožer političke vlasti i rada u Pirotu. Mi do sada, nadam se i nadalje, sa postojećim koalicijnim partnerima sarađujemo vrlo dobro. Na ovaj način se i odbornička grupa koalicije za Pirot povećava, jer će nam pristupiti dva odbornika, sada smo već 25. I očekujem da do kraja mandata bude sve stabilno i da ostvarimo zacrtane ciljeve. Želim još jednom ovako javno da im kažem da su dobrodošli i očekujem slične događaje i nadalje ovog tipa. Hvala vam.